misliš šta hoćeš, ali iskreno, Kovačić ima najbolje ribe u cijelom gradu. Znaš, mati, da sam se ja dopisio sa onom medicom 5 meseci. Ona iz Kovačićeva? Da. 5 meseci sam se dopisio. Ja je pitam da li hoćeš napolje. I znaš šta mi ona kaže? Šta? Dolazio i baka peče palačinke. A što se nisi vidio posle sljedeći dan? Pa ne može sljedeći dan kao ide kod drugarice. Možeš da veriš ti. Ja, baš. To ti kasno je konstantno radila. Konstantno. Brate, to odmah otkačiš i čao. Brate, vidi oni je. Znaš da je to ona Bucko, brate, što ona ima, brate, svoj deo u Karađorđevu tamo, ona zgrada. Ozbiljno? Da, brate. Koliko su oni dugo bili u vezi? 2 godine. I znaš zašto su raskinuli? Zašto? Ma bre, raskinuli bre, neki kao Coca-Cola, brate, nešto, napravili pop metu tamo u njegovom kraju, znaš, glupost neka. I ona mu se ljutila kao, kako može da vodiš takve debile tamo. Lazar, ovo je Bucko kraj, ne smo odići, ne smo ubije. Znaš da li Bucko ne voli kad neko dođe u njegov kraj? Ja ne volim kad me... 3 zgrade su njegove. Ja ne volim kad me neko prska Coca-Colom i rakijom. Evo, to onaj relje što poprskao Bucka, Coca-Colom. Da bre, čoveče, znači, poprsko nekog tamo, Bucko nadrljao, svi krivili njega. Znači, napravio po metu, brate. I zbog toga su raskinuli? Ma da bre, neće talikuša da trpi da to neko radi u Buckom kraju. Brate, aj požurimo kući, trebam s Andrijom igram Minecraft. Ajde, nego ti su već malo pre pričali o Kovačićevu, ne? I tim ribama. Meni rekao Lazar, ta jedna Tanja, s kojom treba da se vidi, treba da bude u vezi. O, znaš, ona bre živi kod Stojeta Turpije. Znaš gde? Da, znam. Kuća odmah pored nje. Oni se dopisivali više od mjesec dana i trebali su da se vide i videli su se i kasnije joj je Lazar nudio vezu. Kaže Tanja, neće vezu, ona bi samo kombinaciju, nije još zrela za vezu. Čekaj, neće vezu, hoće kombinaciju. Bože, prvi put u životu čujem da devojka neće vezu. Jo, dođi moj te se svidimo, dođi. Pusti bre i Andrij Majkac, više sebe nije ni do čega kad sam ovo čuo. Ja sam isto imao reakciju kad mi je Lazar to ispričao. Morao sam idem kod dedoveta da si lepo na cvrcu. Hajmo onda lepo i nas dvoje da odemo, ako njega lepo se smirimo. Danas je nedelja, bolje da ne idemo, ti znaš da je u nedelju dobio otkaz i sve to simboliše taj dan i tad najviše pije. Ja sam se šokirao, brate, ne mogu da verujem. Pa to ti to, znači kažem ti, na primjer, sad uzmeš Mesija i kad bi on iz Barcelone otišao u Real, gdje bi tu bila ljubav, brate? Nigdje. Devojka od 14 i 15 godina, pa ona bi trebala prvu želju da ima neku malo ljubavi, dobije od nekog. A ne, ona hoće kombinacije. Te kombinacije ne mogu ni da se porede s ljubavlju. To nema veze nikad. Ti znaš da napravio Lazar Tinder? Vjerojatno je. Stvarno. Znaš da napravio Tinder? Lazar? Jeste. Pa nije mu dovoljno, brate, nije mu dovoljno, brate. Popularan je, vozi Fiat Punto, najpopularniji u gradu. Ribe lete oko njega, ja uspio da za 2 evra. I još mu Tinder sad. Pa preko toga će da ugovori ribe. To ti rekao? Jeste. Što ti ne prankaš Lazara ko što si prankao onog debelog Stranhina da se ona... A, pričao sam ti to, ono. Pa to i nije loša ideja, zamisli, može to da uradimo. Pa da, napraviš neki lažan nalog na Tinderu. Znaš da Lazar voli u sisa, stavi neku dobu. Znam tačno koga će da stane. I nemoj da ispadneš debil odmah, da krećeš polako, dopisuj se polako, kaži da kao upoznaju si ga sa YouTube-a, on se pali na to, kao... Pa znam ja to, znaš, kako si ja profesionalac za te stvari, ja još ne moraš šta mi pričaš za to. I onda tako, nedelju dana se dopisujte i onda ga pozovi da se nađete u Kovačiću. Ali nemoj da mu daš pravu adresu, daj mu lažnu adresu. Da ga prebiju, šta? Ma ne da ga prebiju, bre. Da ga pozovemo kod onog pekačata, Đoše. To onaj Đošoš Bekarčić što živi na kraju ulici, to? Da, taj. Gdje ti znaš kad je počeo ovaj virus?
On djeca sad juri o klagijama. Kad uđu bez maske. Stvarno? Ozbiljno. Kako budala da bije decu klagina. Slažem se. A čekaj, tamo da ga pošalju, jel? Da, tamo ga pošalje. Da vidi u njegov profil. I jao. Može, dobre fore. Ajmo. Jao, znaš kako mi je čer da vidim njegovu reakciju posle. Uvijek se mrzao te popularne likove. Ajde, požuri. Ajde. Znači, ja se pre nekoliko, nedelju danas u stvari, dopisujem sa Lazarom. I, jel ti se sviđa? Aj bre, ozbiljno. On se lik tako napalio, tako se naložio, Znači, sad pre pola sata pitao me za adresu. I ja trebao sad da mu dam adresu. Koja mi piše adresa do pekara? Adresa ti je Mišićeva 2 trojke. Nego ja te pitam, jer se on stvarno naložio. Da, brate, kažem ti, znači ne lažem te. Znači, rekao sam ti, profesionalac sam za ove stvari. Tako sam ga napalio da je to neverovatno. A će ovo da bude dobro. Sad treba samo da mu dam adresu i to je to! U ovoj kući živi Đorđe Tač. I sad mi moramo da se sakrijemo, znači prije nego što on dođe bez honte, znaš. Ajde, brate. Ti, bi trebalo da sada se snimi, hoćeš? Gde je ovaj Lazar više? Brate, ako se stvarno bude ovakav, znači nikad neće doći kod neke devojke na vreme. Ne veze, ajde ga sačekaj još malo. Ajde, kasno što poni kafe. Šta je ovo? Gde je on, čovječ? Šta je radio više? Pojme. Gde je on više? Ti si sigurno treba danas znači? Da, brate, 100% sam siguran. Evo, lepo piše 23 adresa. 23? Pa, sad. 33 si trebao. Ti si mi debilu, bre... Ti si mi rekao i put da je ovom kućom 33. Treba se lepo da mi kažeš 33, a ne 2 trojke, šta ti to znači? Znate, podrazumeva se ako ti kažem 2 trojke da je to 33. Čekaj, stani ovo. Od koga smo ga mi poslali? Ko živi do 10 trojice? Živi najlepše devojku Kovačiću, broj 23. Pogledaj. Tadijan, ti si debil.